Stavi ti ovako. Stavi Alaniju dvojka. Dobro. Dvojka. I stavi konja sport, neka bude... X. X stavi. Majstere? Da. A da nije to sve malo neorganizovano? Molim? Pa pucate bez ikakvog planiranja. Ja ne planiram. Sad ću da, pa i sad. Stavi Rosenborg... je li ima snega tamo? Sad. Gde? Na Zlataru. U Trondheimu, bre. Otkud ja znam? Pa proveri na... Jesi rekao da na internetu sve može se proveriti? Jesam. Pa onda? Sneg u Trondheimu. Da, bo. Šta sad? Mene pitaš. Otkud znam, bre, piši da tamo Republički hidrometeorološki zavod Trondheim. Kako se to piše? Republika hidrometeorologike Trondheim Green. E? E. Sad? Pa daj slike. Evo slike. Ima sneg. Keca. Taj keca. Ajma, oni su nezgodni na snegu. A, da vam je. I to ide u plan. Mikice! Daj onih 500 dinara što sam ti dao jutro, ne boli da popuni ovu kombinaciju, a ti dobiješ do večeras 1000, je li pošteno? Nije. Molim? Nije pošteno, ne dam 500 dinara. Neću više ni ovako da radim. Doviđenja. Ne mogu više ovako, ne mogu. Ovo je... totalno neorganizovano, bez ikakvog planiranja. Neću kažem da sve sad zavisi samo od mene, ali... realno, ja sam najvažniji čovjek u ovom servisu. Sve jedan automobil provozi kroz moje ruke, ljudi se i vraćaju ovde, zbog mene. I šta na kraju? Daj mi neku crkavicu, onda mi uzme i to na kraju. Pa neću više, idem. Idem, pa idem. Čekaj, sine, a ovo reci mi, a šta želiš? Ne želim ništa, sad da mi date ceo servis, pa neću. Imam ja svoje principe. A pošto su, sine, tvoji principi? Pa nisu na prodaju. Ma nemoj. A, da. Dobro. Dobro, ajde, putuj. Hoću moj partner. A? Partner. Partner? Da. Ti i ja da budemo partneri? Da. Da delimo pare od servisa? Da. Zanimljivo. A na osnovu čega, sine? Pošto je moj servis, moj kanal, moje dvorište, moja firma. Ili tako ili idem. A majstore, vi ste totalno neorganizovani. Bez ikakvih planova. Pucate, pa šta vam Bog da? Otkud ti to? Pa... Znači, Safetov nepriznati sin te zatrovo. Nije mene niko zatrovo. Jel? Ne. Imam ja svoje, ja imam iskustvo. A pa dobro, onda partneru dobrodošao u prvi servis. Stvarno? Kao Bruce Willis i Sibyl Shepard. A? Ko je to? Kao voja Ž i breskvica, da ti bude jasno. A, raskinuli se. Da onda, kao Aca Ilić i Biljana Jeftić. A, može? Može. Evo ga. A, vidim, uvatio si se najvažnijeg posla, a? Prvo tabla. Pa da se zna, majstore, da ljudi dolaze kod Mikice i Hranislava. Partneru. A što si ti prvi? Pa po abecednom redu. Kao špica za film. Da se niko ne naljuti. Bravo. Bravo. Lepo. Ajde sad bataj se ovog Senika. Prvo moramo finansijske knjige pogledamo. Da napravimo neku finansijsku
konstrukciju. Imam ja tu telefonu, onu Excel tabelu. Unesemo sve da se vidi saldo, ulaz, izlaz. Da vidimo koliko love ostaje u servisu. A ko će da radi automobile dok se ti baviš financijama? Fiat. Fiat? Da, znate ono mogu druge zatvora. Znam, sine, on je moler. Taj opasan treper. Nije struka bitna kad čovjek zna nešto da radi. Sad ću ja da ga znam. Ajde. Fiate, ajde dođi do servisa, imam nekog se nikada popraviš. Ajde, ajde. Gazi, mogli bi nešto da jedemo? Pardon, partneru, mogli bi da zveknemo po burek, a? Daj mi malo se tamo. Polako, partneru, pola, pola, pola dvosada, tebi pola meni. Majstore, je li gotovo ono moje? Banja si da. Bane se, dođi sutra. A? A, moram vam priznati da je odlično osjećaj. Pa to ti pričam. Joj, umoran sam, nešto. Možete vi da, malo da, ja prilegnem? A, to ne znam, to ne. Tamo izvolim. Reci Fiatu tamo da ne lupa. Moram, ajde. Napravim finansijsku rekonstrukciju. Da izađe ova firma više na zdravu granu. I u dojavu. Lacija treba odigrati. Vi znate da sam ja čovjek progresa, tako? Dokazano 1000 puta da volim promjene. Ali ako su na bolje. Tako, nemam ja nisam ja konzerva ko ono govno, Slavko, preko puta. Ču radi samo Mercedes, voli da specijalizuje. Ne, kod mene sve može. Oš Fiću, može Fića. Oš Mercedes G klase, može Mercedes G klase. Ja sam otvoren za sve. Nećeš burek, hoćeš fornete za doručak. Nema problema, ubacujemo fornete. Ja otvoren sam za sve. Za svakog ima mesta u Božijoj bašti, što bi rekao moj majstor Vinko. Ali postoje neke granice. Jel' tako? Jel' hoćeš moć? Jel' hoćeš da se pitaš za sve? Jel' hoćeš da budeš glavni? Pa izvini, to nosi neke, jel' tako, određena moć nosi određene odgovornosti, što bi rekao Dositej Obradović. To je rekao i Spider-Man Vujak. Ko je? Pa to da velika moć zahteva i veliku odgovornost. Pa, i on je čito Dositeja. Šta ti hoćeš? Došao sam vidim kako napreduje moj Senik. A, odlično. Odlično. Evo sad Fiat ga izgletovo ošmirlo i sad će da ga krećim. Kako krećenje? Pa trebalo je veliki servis da se uradi. Pa to je veliki servis. Kod Molera. Ali odličan je Fiat. Mikica ga zaposlio. Sve ide po vašem planu. Kreći kao što repuje. Nja, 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 nja. A Mikice, nismo se tako dogovorili, pa trebalo je ti da radiš, a ne Fiat! E, sad da vidimo ovo mesečni saldo. Da vidimo koliko smo zaradili. Ajde. A, partneru, nije loš? Odlično, odlično. E, sad da podelimo na pola. Ajde. E, čekaj samo da vidimo troškove. U komunali je struja, desetnica. Evo. Evo voda. Evo ti struja. Grejanje. Šta je ovo? A ovo su ovi forneti. Forneti, jo. Forneti. Fiat. Fiat. Da vome. 500. Zaradio si samo 500 mjera? Nisi, sile. To si mi dužan. U minus smo ovog meseca.
Majestore, možemo mi da lepo mi vratimo ovo na staro? Može, kako ne. Ajde, ajde, sine, idi prvo skini svoje ime sa table, samo svoje. Po abecednom redu, da se niko ne ljuti.